Dobar dan svima i pozdrav svima. Dobrodošli u Crnu kuću. Pozdrav svima koji su ovdje sa nama u klubu Crne kuće. Pozdrav i svima koji nas slušaju preko radija zajednice CK13. Sreća nam rođendan, 16 godina postojanje Crne kuće. Da, lepo nas je vidjeti ovdje sve na okupu. I nisam ništa posebno spremao. Očekivali smo medije, medija nema, a vidjeli smo neki mediji su preneli svakako vest o, i o našoj inicijativi. Podsjetit ću da je ovo, da se već treću godinu nalazimo u opsadnom stanju. Ovo je drugi rođendan koji slavimo i ne znamo koliko ćemo ovdje još biti. Za one koji ne znaju i koji nas slušaju preko radija, samo da podsjetim da, da je kuća u velikom problemu. Ono što smo mi rekli i locirali, da je autonomija kuće da je ugrožena. Naime, vlasnik kuće, udruženje Kuda.org, je utužilo udruženje Omladinski centar CK13 da izađe iz kuće i utužilo fondaciju SHL koji drži hipoteku, koja inače drži hipoteku nad kućom i koja inače je pomogla osnivanje Crne kuće tako što je donirala novac za njenu kupovinu. Stvar je problematična utoliko što jedno udruženje umislilo da samo na osnovu toga što je sticajem okolnosti steklo vlasništvo, stvarno sticajem okolnosti, fondacija SKL iz Berlina inače praktikuje da bude vlasnik objekta u koji ulaže tada 2005. 6. godine kad je kupovana kuća, to nije moglo zato što nije imalo ispostavu u Srbiji, to ono koliko je meni poznato. Dakle, sticam okolnosti, jedno udruženje vlasnikove kuće i praktikuje svoje neko vlasničko pravo tako što hoće da uvede neki ili novi red, a zapravo znamo o čemu se radi, zapravo hoće da privatizuje kuću za svoje namere koje god one bile. Inače, samo bi još podsjetio dodatno da fondacija, odnosno novac kojim je kupljena kuća, jeste novac mladih ljudi iz Nemačke, nemačkih srednjoškolaca koji rade za fond SHL-a jednom godišnje. Iz tog fondova se ulaže u projekte. Ti isti mladi koji rade i kasnije odlučuju o projektima koji hoće se podrže. Tako da je ovo jedna, kako bih rekao, mi to nikako dovoljno da kažemo, ali da iskoristimo priliku, zapravo jedna velika sramota za Novi Sad, sramota za udruženje Kuda.org. Sve što su uradili, sve što rade, sve što hoće da urede je dostojno prezira, po nama dostojno izopštenja sa civilne scene. A toliko o tome, stalno kažem, nije nam to tema jer smo već umorni da pričamo o njima, ali mi imamo, mislim da je ova inicijativa, dakle, moje ime je inače Ozan Lazić, govorim ispred udruženja Omladinski centar CK13. Dobro, ovdje se svi znamo, pa kao čudno mi bilo da, zato sam zaboravio na tu formalnost. Dakle, govorim i ispred Crne kuće, govorim i ispred udruženja Omladinski centar CK13, a i govorim ispred naše nove inicijative za prostore slobode. Mi smo, udruženje Omladinski centar CK13 je okupio potpisnike, što se kasnije ispostaviti, potpisnike ove inicijative s jednim pitanjem: kako mi zapravo vidimo ovu situaciju? Čija je kuća, čiji smo mi, šta mi radimo ovdje? Šta ćemo ako naše udruženje mora da izađe, kako drugi vide situaciju? I svi smo se složili i usaglasili sa tim da kuća, ako je jedan ugrožen na ovaj način na koji je naše udruženje ugroženo, zapravo da su svi ugroženi. Tako da ovim ponovo poručujemo da spor između Kuda.org i Omladinskog centra CK13, između Kuda.org udruženja i fondacije Schulheffenleben nije privatni spor, u pitanju je javna stvar, politički problem,
I jako je dobro da smo se isto usaglasili oko toga da detektujemo gde je problem, da imenujemo nasilnike i da ih ističemo, kažemo, da, oni su naš problem. I to, mislim da je to jako važno, ali naravno, mi očigledno ne možemo uticati na to šta će vlasnik hteti da uradi i kako će se ponašati, ali možemo da utičemo na nas same tako što ćemo se međusobno ohrabrivati, posticati da ovo što radimo u Crnoj kući, ukoliko Crne kuće više ne bude ili ukoliko nas ne bude više u Crnoj kući, da nastavimo da radimo negde drugde. U tom smislu, inicijativa za prostore slobode jeste inicijativa koja proglašava, koja kaže da je kuća ugrožena, da je sloboda ugrožena i s obzirom na to svesni smo da odbrojavamo vreme. Možda će ova situacija trajati godinu, dve, možda će trajati manje, možda ćemo za mesec dana otići odavde, ali u tom smislu nam je jasno da mi moramo tražiti neku alternativu, ali ne alternativu samo prostora kao fizički prostor. Naravno, 16 godina postojanje Crne kuće pokazalo koliko je prostor bitan zapravo. Prostor je bitan u fizičkom, materijalnom smislu, baš kao mesto okupljanja, ali to mesto mora biti otvoreno. I to znamo. Znači, to mesto mora biti otvoreno za sve koji žele da nađu utočište. Mi smo se zaista trudili da taj princip uvek poštujemo, da iz tog principa mislimo sve što radimo i na kraju krajeva svi mi ovde prisutni dobro znamo koliko je potrebno truda, energije, razumevanja, solidarnosti, zajedništva da bi održali zajedno jedno ovako mesto. Znamo koliko je to teško. Govorimo isto, jako je važno napomenuti da se zatvorio dom B612 zato što je jako teško držati nezavisne alternativne prostore. Crni Jovan je na svakodnevnom napadu što fašista, što vladajućih struktura, dakle u tom smislu inspekcija i tako dalje. Dakle, jeste ovo jedno opsadno stanje, ali svi koji mi znamo da svi znaju šta mi ovde promovišemo, za šta se zalažemo, kad kažem svi, to zna grad kao vlast, to znaju i političke partije, to znaju ljudi koji se i ne slažu možda sa nama oko nekih stvari, ali znaju sigurno da, barem da mladi ljudi ovde koji dolaze i uoštivi koji dolaze, neće dobiti serviranu priču o tome da je okej, da idete da napadate nekoga zato što je Rom, da napadate nekoga zato što je antifašista, da napadate nekoga zato što je beskućnik, da tripujete, da treba da idete da, kao mlad čovek da, u vojsku da biste dokazali svoju muškost, da ne treba da napadate svoje partnerke samo zato što ste muškarac, da ne treba da napadate trans osobe zato što su trans osobe, pedere i lezbejke i tako dalje. Mi radimo upravo sve suprotno. Postičemo na to da govorimo o problemima koje živimo, u kojima živimo, koje svakodnevno viđamo. Dakle, stvarno mislimo u tom smislu smo Crnu kuću uvek držali otvoreno baš za te teme. Te teme koje niko neće da otvara, koje često ni političke partije ne smeju da otvaraju zato što, pazite, nije dovoljno, u tom, kad kažemo, zato je ako kad kažemo prostori slobode nisu samo prostori za nezavisnu kulturnu scenu. Podsjetiću da naš slučaj nije naišao na dovoljno razumevanje ni u nezavisnoj kulturnoj sceni Srbije. Vi ne možete da se bavite ničemu da mu date predikat, epitet slobode, ako vi ne mislite politički, ako ne mislite politiku, a to znači ako ne mislite na koji način mi zaista možemo biti slobodni, a možemo biti slobodni samo ako jedni druge ne ugnjetavamo i ako ne mislimo da možemo jedni na drugima da vladamo na osnovu, koji god da je osnovu u pitanju. Tako da
jako je važno, zato mislim da je jako važno ovo što negujemo u Crnoj kući i važno je da nađemo prostor gdje ćemo moći ovo što imamo ovdje da negujemo negdje dalje. Zato ponavljam, prostori slobode jesu fizički prostori i prostori slobode su i ljudski prostori, prostori gdje su ljudi koji mogu biti slobodni, slobodni da se ne slažu, slobodni da se slažu, slobodni da se udružuju, slobodni da govore otvoreno, da govore o problemima sa kojima se suočavaju i da znaju da ih zbog toga niko neće ućutkati, da ih niko neće napasti. To je jako važno. I zbog toga znamo, i ovo mislim da mogu da kažem u ime svi koji su doprineli razvoju Crne kuće, jako je puno ljudi koji su učestvovali u gradnji Crne kuće, zato mi kažemo da jesmo učinili Novi Sad boljim mestom za život, u nekom smislu slobodnijim mestom za život, barem u okrilju kuće, ovih zidova i našeg dvorišta. I znam isto tako da mnogi ljudi koji možda sad nisu ovdje, koji su ili negdje drugdje ili drugačije misle da drugačije treba da rešavaju stvari, ne bi bili dovoljno osnaženi da idu u potragu za svojim snovima i za onim što misle treba da rade, da nije bilo Crne kuće. Tako da, eto, mislim da treba biti pozitivan. Mi smo jako srećni, naše udruženje Omladinski centar CK13, srećni da konačno možemo da podelimo breme održivosti Crne kuće sa drugima, u smislu gde ćemo mi kad više ne budemo ovde, da li ćemo biti zajedno, rekli smo bit ćemo zajedno i držat ćemo se zajedno i nadamo se da ćemo se naći svi ponovo u jednom prostoru. Pričat ćemo o tome kakav nama prostor treba. Voleli bi da budemo u jednom prostoru. To ja mislim da je to jako, isto, da je to jako važno. I evo, da ostanemo ove samo formalno, ali jako je važno da podsjetim ko čini inicijativu za prostore slobode. Dakle, inicijativu za prostore slobode čine udruženja, inicijative, neformalni kolektivi, svakako iz Novog Sada, koji delaju iz Crne kuće ili oko Crne kuće, a kažem na nekoj redovnije osnovi, a zapravo je krug naše zajednice mnogo širi. Dakle, inicijativu za prostore slobode čine Udruženje Omladinski centar CK13, Volonterski centar Vojvodine, Udruženje građana Patrija, Kuhinja solidarnosti Novi Sad, Antifašistički front 23. oktobar, Grupa Izađi, Udruženja za zaštitu životinja Novi Sad Spans, Centar za razvoj demokratskog društva Aeropolis, Kult, Rebuild kolektiv, Brutal Studio, kao i neformalni volonterski aktivistički kolektivi unutar Crne kuće. To su Infoteka, Otvorena kuhinja, Radio zajednice i kolektiv Art Bioskop. Pored mene danas će u ovom formalnom otvaranju govoriti i Nenad iz Rebuild kolektiva, Tara iz Art Bioskopa, Radija zajednice i Volonterskog centra Vojvodine, Milena iz Pansa, Dragana iz Patrije i Borislav Prodanović iz CK13. Zdravo, živo svima. Ja sam Nenad iz Rebuild kolektiva. Za taj deo formalnog predstavljanja, ko nas zna, ko ne zna, radimo oko 15 godina, imamo na stotine realizovanih projekata iza sebe. Svodi se na kulturu, umetnost i aktivizam. I izvolio bih samo pre nego što iznesem pitanje prostora, konkretno da sumiram ovo što si rekao. Znači, ne samo da je pitanje prostora, u širem kontekstu i naš prostor za koji verovatno znate, Klub kulture Crna ovca, koji je 10 godina postojao, je također zatvoren pre 3 godine. Mi smo se sad sveli opet naše radne potrebe i prostore na naše dnevne i momačke sobe. I još širi kontekst tih prostora je da pored potrebe za zajedničkim prostorom se svodi na zajedničke vrednosti. Deo tih vrednosti si ti naveo. Od ovih više od 10 udruženja, svako udruženje ima fokus na nekoj drugoj vrednosti koju promoviše. Ja smatram da smo mi svi ovdje saglasni da su sve te vrednosti dobrodošle, da spadaju neko univerzalno ljudsko pravo za koje se vodi borba večita, a u našoj okolini sad postaje već i veoma ogorčena. Jer
živimo i radimo u donekle opsadnom stanju, što je rekao Ozren. Veći deo naših aktivnosti, znate da se država i strukture ili ne bave na odgovarajući način, da smo prepušteni ličnim inicijativama, sposobnostima, resursima, dobroj volji, koji naravno nisu neograničeni. I sad pod utiskom i ove ozrednove priče, sad smo došli do toga da je pitanje da li ćemo i kako mi uopšte svi moći da nastavimo naše aktivnosti. U tom smislu mi smo zahvalni evo, ovom priliku Crnoj kući, jer veći deo naših aktivnosti koji se svodi na promociju mlade, neafirmisane muzičke scene i aktivizma je urađeno većina ovde u Crnoj kući. Znači za proteklih 15 godina, ne znam koliko stotina koncerata bez preuveličavanja smo ovde održali. Sa ne znam koliko stotina bendova iz Evrope, iz Meksika, mojih omiljenih i tako dalje. Da kažem da smo uveli neke ljude sa drugog kontinenta u ovu kuću, da su možda neki ljudi iz ove kuće imali priliku da upoznaju neke druge ljude, da se razmene i razvijaju. E sada, ta kuća i te vrednosti su pod upitom, problemu su, nestaje nam prostor, skoro svi alternativni prostori su nestali i sada čekamo neizvesnu sudbinu i ovog prostora u kome se sada nalazimo. Mi smo se nalazili nekoliko puta i sumirali kakvi nam prostori trebaju, kako bi to bilo organizovano, kojim strategijama da izađemo i tražimo. I sumirao bih na to da prvo postoji jedna opšta dobra volja načelna da to bude, ako izvodljivo, jedan prostor koji bi opet okupio sva prisutna udruženja ili neka nova, potencijalno ako su zainteresovana, koje dele naše zajedničke vrednosti. Taj prostor bi bio nekih, sve ona nekoliko stotina kvadrata u kome bi se nalazio kancelarijski prostor, javni prostor, tipa koncertno-izlužbeni prostor, prostor za sastanke, redovne aktivnosti, kuhinja, magacinski prostor, biblioteka, arhiva, fonoteka, infoteka, radijski studio, prostor za prenoćište gostiju. Sad kad sam sve ovo naveo, ovde ima bar 10 stavki koje bi moglo da stane našom dobrom voljom u nekoliko stotina kvadratnih metara. I smatramo bez lažne skromnosti da je to neki minimum za rad. Živimo u ovom gradu, znamo kakve uslove imaju ustanove kulture, znamo njihove rezultate. Nećemo sada pričati o njima, pričat ćemo o nama, o našim problemima, o našim potrebama. Nameravamo da iznesemo ovaj problem u javnost, nameravamo da uđemo u neki marketing, u neku kampanju, spremni smo na pregovore i razgovore, ja lično i sa gradskim strukturama smatram da imaju prostore koji ne koriste ili ne koriste na odgovarajući način i da bi mogli da nam ustupe bar deo toga, jer sam siguran u to šta mi radimo. Apsolutno sam siguran u svakog ovde prisutnih kao sebe, svoje udruženje, da tu neće biti ništa sporno oko saradnje. Tako da, eto, to nam je jedan nastup koji planiramo, a drugi je opet naša samoorganizovana gerilsko-partizanska praksa na koju smo i navikli do sada. Do it yourself ili štap i kanap, kako kaže narodna izreka. Tu bi tražili neke privatne prostore, išli u zakupe, nosili se sa finansijskim, organizacionim, bezbednostnim, svim ostalim problemima, kakav bi jedan takav objekat trebao da ima. Mi smo za sada u procesu istraživanja, izviđanja što fizičkih prostora, što potencijalnih partnera, saradnika, donatora, mapiranja, što prostora, što dobre volje, sponzora, konkurisanja, otvorenih projekata, zato što nemamo izbora i spremni smo, mislim, nismo spremni na sve, ali moramo da se aktiviramo i upotrebimo sve naše resurse, ne bi li nekako zajedno došli do tog prostora, do tog krova nad glavom, koji su neki od nas ovde uložili decenije, evo, konkretno u slučaju Rebuild kolektiva koji postoji 15 godina, 12 godina je registrovan, smo bili isključivo samoorganizovani, samofinansirajući sopstveni prostor, sopstveni programi. Neko od nas verovatno zna, ko ne zna, žao mi što nije mogao da vidi taj prostor Klub kulture. Smatram da je bio prilično jedinstven za ovaj grad, žao nam je što nema, mislimo da treba da ima, mislimo da treba da ima na desetine takvih prostora za ljude sa sličnim interesovanjima. Jer evo recimo, mi smo u tom našem prostoru pokušali da objedinimo i kulturu i umetnost. Konkretno meni je prva umetnost strip,
pokušao sam da promovišem umetnost stripa, jer kao što znate, Novi Sad ima neverovatno nasleđe i strip scenu koja je potpuno institucionalno nepodržena i nepokrivena. Film, muziku, predavanja, projekcije, tribine, izložbe, radionice. Za koncertne prostore smo uvek bili ovde, dobrodošli i uspešno sarađivali u Crnoj kući, ali eto, toga više nema. Pitanje je šta će biti s ovim prostorom. Ja dobar deo ljudi ovde vidim prvi put, ali ne sumnjam da smo svi ovde došli sa dobrim iskustvom i sa potrebom da se to iskustvo nadogradi. Da li bi pristali na manje, da li bi tražimo više, ja mislim da će to samo konkretne okolnosti da nam kažu. Konkretne okolnosti, evo, mi smo spremni da tražimo minimum, ali kad se sabere minimum od 10 udruženja, pa neke to jedna soba za svako udruženje, neke to 30 kvadrata puta 10 udruženja, pa to je realno ispod 300 kvadratnih metara ne bi moglo da funkcioniš. Pritom mi ne želimo taj kancelarijski neki IT prostor, nego želimo da to bude jedna zajednica, komuna, koja, kao što rekoh, na početku deli zajedničke vrednosti. Da, i to, i hvala Nena, da podsjetio bi da to nije samo, kao što i Crna kuća trenutno ne funkcioniš tako, nije samo prostor za udruženje inicijative, iako su i to neki ljudi, neki građani koji su se lepo samoorganizovali, rade jako važne stvari, nego i za sve one koji se možda ne samoorganizuju, ali koji su željni sadržaja, koji može da iznikne iz jednog samoorganizovanog principa organizovanja bilo kakvog programa i bilo kakve sadržaje. Upravo si, sada ćemo, pričao sam u ime organizatora, nisam pričao ime korisnika, a siguran sam da je korisnika, posetilaca, fanova, povremeno zainteresovani kroz ovu kuću prošlo na hiljade za ovih proteklih 16 godina. E sad, ta publika će verovatno osetiti, ako već ne osjeća, nestašicu prostora, nestašicu programa, potrebu za programom, potrebu za hranom, potrebu za podrškom, potrebu za kulturom, za umetnošću, i nadamo se da tu ipak postoji neka kritična masa u ovom gradu koja će da primeti ovo što se dešava i da dobijemo bar njihovu neku neformalnu podršku. Mislim, naravno, mi od tih ljudi ne možemo očekivati da obezbede prostore, ali svaki oblik podrške nam znači. Sad bih dao reč Tari, da Tara da svoj uvid u ovu situaciju i možda i njene potrebe vezano za neki novi prostor. Pa da, eto, ja mogu da pričam iz perspektive nekoga ko je prvo bio korisnik, pa se kasnije ubacio i u organizaciju programa i u taj neformalni kolektiv. I mislim da to nekako tako ovde ide. Dođeš prvi put, nešto malo pogledaš, čuješ, pa staneš ispred, pričaš s nekim, i onda za par meseci već ti nešto tu učestvuješ, organizuješ, i tako je bar bilo za mene. Da, ja sam deo neformalnog kolektiva Art Bioskop, koji postoji u Crnoj kući već više od 10 godina u različitim sastavima. Trenutno ga čini nas 6 redovnih članova i još sa strane ljudi koji se povremeno uključuju. I mi smo potpuno amateri okupljenih tako jedino iz te neke ljubavi prema filmu i iz potrebe koju smo mi imali za nekim takvim programom, za jednim redovnim programom alternativnog filma koji nudi neku alternativu tim blockbusterima, bioskopima. Znači, ovo je redovan besplatni program svakog meseca, raznolik i drugačiji. Mi smo, mislim, arhitekta, filolozi, maturant gimnazije, freelanceri, i da, okupljeni jednostavno tako zato što volimo i zato što nam je to nama trebalo, u stvari. Ja sam prvo posećivala filmove koji su ranije članovi kolektiva puštali, i onda nekako vremenom upala i u organizaciju, i eto nas danas. Također imamo i podcast na radiju, Radio Zajednice, posvećen filmovima. I također sam i volonter Volonterskog centra Vojvodine, koji sa Crnom kućom deli kancelariju i prostor za aktivnosti i vrednosti. To je još jedna organizacija koja gubi prostor. Pa ne znam, nama je, mislim, bar meni, ja sam stvarno, dešavalo mi se neretko da budem svaki dan u nedelji ovde, jedan dan kao u Volonterskom centru, jedan dan na filmu, jedan dan na tribini, jedan dan na radionicama kreativnog pisanja koje
Đorđe Majstorović držao. Znači, raznolik program, svaki dan je meni nešto drugo trebalo, to sam sve nalazila ovde, na jednom istom mestu. I zato mislim da je da prostor jeste bitan i bitna je ta simbolika da stvarno okuplja sve te različite ljude, kolektive, organizacije formalne, neformalne. I eto mi, na primjer, kao jedan neformalni kolektiv koji ne može, nažalost, da doprinese, na primjer, plaćanju rente, računa i tako dalje, smo zahvalni što imamo prostor gde možemo da puštamo filmove i da ljudima pružamo neki program i to je nešto što se, nažalost, mislim, gubi, čega nema. I ne znam šta bi nam bila alternativa. Možemo izabrati neki zid u gradu i staviti projektor i puštati. Možda. Ali, da. Ali to bi moglo 2 meseca u godini. Da bi reč Mileni iz Spansa da isto da nam pomogne u artikulaciji ovih naših zahteva i potreba ispred inicijative za prostore slobode. Spans je možda u malo specifično, odnosno malo drugačija situacija od većine potpisnika ove inicijative, zato što mi fizički prostore za neke naše akcije, događaje, možda malo ređe koristimo u Crnoj kući, ali ono što je nama jako važno jeste da postoji prostor u kojima mi možemo se susrećemo sa ljudima koji dele naše vrednosti. Dakle, to ono što bih ja naglasila da je nama bilo u prvom momentu užasno važno. Mi smo počeli da se aktiviramo u Crnoj kući na poziv u stvari ekipe iz CK13. Oni su bili ti prvi koji su se nama obratili i, kako da kažem, mi ovde upoznajemo se, razgovaramo, pričamo, razmenjamo ideje, podržavamo se, brinemo jedni o drugima. I jako važno što je to u jednom prostoru koji nema... Ti jednostavno ovde kad uđeš znaš da nema pravila osim onih vrednosti koje svi zajednički zastupamo. Dakle, mi se autonomno bavimo onim čime želimo da se bavimo, svako na svoj način, u okviru tih zajedničkih vrednosti. I to je ono zbog čega su ovakvi prostori u stvari potrebni i zbog čega je nama Crna kuća mnogo značilo. Mi smo ovde u saradnji sa ljudima, organizacijama, pojedincima, kolektivima, između ostalog, mnogo toga i naučili. I mislim da smo to preneli ljudima koji nas prate i da je nekako, i da smo i mi nekako rasli uz sve druge organizacije, pojedince. I nedavno sam pročitala neko istraživanje 2021. godine. Mlade ljude su pitali šta su to najveći problemi s kojima se vi susrećete. I na četvrtom mestu 10% mladih je reklo manje kulturnih sadržaja za mlade. Ispred njih su bili samo egzistencijalni problemi u suštini i loše obrazovanje. Dakle, mi se sad ovde suočavamo, verovatno u Novom Sadu u 2023. godini je ovaj problem još veći. Pričali ste o tom gubitku prostora ostalih. Dakle, ja se nadam da ćemo mi osvojiti ili, neću da kažem dobiti, nego osvojiti ovaj novi prostor u kom ćemo mi pozvati neke druge ljude kao što je CK13 pozvalo nas i da će onda oni u stvari... Mislim, ja sam ono kao kontam ovde verovatno najstarija. Ovaj, i ja sam ta ono kao jedna generacija iznad ovih sad, ja ovde devojka čija mama išla sa mnom u razred koja je u jednom od kolektiva i svašta smo videli i prošli u Crnoj kući i meni je sjajno to što nove generacije dolaze i što ono kao vreme nama da se malo sklonimo i da njima prepustimo to. Ali evo, mi ćemo pomoći koliko možemo. Tako sad bi dao glas i mikrofon Dragani iz udruženja Građana Patrija, da isto to prinese sa svojim rečima. Ja se nadam da ću uspeti lepo da prinesem svojim rečima. Pa,
Mi kada god predstavljamo udruženje Patrija, negde u prve dve rečenice se mora naći radimo sa marginalizovanim grupama. I možemo specifikovati te grupe i ne moramo, ali ono što to nosi negde sa sobom jeste da kada god organizujemo neki događaj, bilo kakvu vrstu aktivnosti, mi negde vodimo računa o tome gde ljudi sa kojima mi radimo mogu da se osjećaju dobro. S obzirom da često radimo i neke aktivnosti koje su fokusirane na neku, na neki psihološki rad, da tako kažem, na deljenje nekih ličnih iskustava koja su teška i negde osetljiva. Važno nam je da to radimo u nekim prostorima koji su sigurni i gde znamo da kada kažemo kakva smo iskustva imali, gde se nalazimo sada, da ne dobijamo neke poglede zbog kojih ćemo se povući i nećemo ispričati svoju priču. U tom smislu, Crna kuća je bila uvek prvo mesto kada razmišljamo gde takve aktivnosti da organizujemo. Ja se ne sećam kada sam došla na bilo koju aktivnost u Crnoj kući, pa makar to bio i samo neki sastanak ovako interni, a da nisam videla nekog člana našeg udruženja u dvorištu ili gore u kancelariji. Bilo da prodaje časopis, lice ulice, bilo da tu provodi vreme jer nažalost nema krov nad glavom, bilo da dolazi da priča sa bilo kim odavde, neko uvek bude tu. I to govori da ovaj prostor, čak i kada se ne koristi u nekom smislu u kojem smo sad ovde govorili, neki koncert, tribina, bilo šta drugo, njega koriste ljudi kojima je to potrebno i koji možda to ne mogu da dobiju na drugom mestu. Zato ja danas sedim ovde, zato što nije problem naći neko drugo mesto gde će se održati neka tribina koja nama treba ili bilo šta slično. Nego nam je važno u stvari da vrednosti koje su ovde građene dugo, ovih 16 godina i koje sada svi poznajemo jer su konstantne, postoje tu i dalje. I da mi ne moramo da tražimo drugi prostor, da ispitujemo druge stvari, jer ovo već postoji, već radi kako treba. Već je negde dokazano da smo ovde sigurni, da smo ovde okej. Kada smo imali inicijativu Humanka, odnosno jednog humanog automata koji bi koristile različite, zaista različite marginalizovane grupe, inicijativa još postoji, ali nije sada na njoj fokus, hoću da kažem da kada su nas pitali gde će stajati, pa normalno u Crnoj kući će stajati, zato što u Crnu kuću dolaze ljudi sa različitih strana, sa različitim potrebama i znaju da kada tu dođu, da neće morati da se skrivaju ili da se sramote što traže nešto što im treba. Eto, zato sam ja danas ovde, zato je nama Crna kuća važna, zato zahtevamo da ona bude tu i dalje. Da, bit ću onda slobodniji, hvala ti. Pa, hteo sam u stvari da podelim sa vama nešto što nam se dešava 3 godine od kad smo u opsadi, da. A pogotovo sad u susretu 16. rođendanu, ovo su dani nekako pojačane osetljivosti. Juče je bio takav dan gde smo baš bili osetljivi na sve ovo i pokušavamo da razumemo to što osjećamo, jer kao istina mora biti, valjda, u tom razumevanju koje je u skladu sa tvojim osjećanjem. Znači, šta je to zapravo što osjećamo i tako intenzivno? I hteo sam da podelim par stvari. Prva je aktivistički planer koji smo napravili, aktivistički planer CK13, on je nastao iz tog razumevanja u skladu sa našim osjećanjima. To je planer koji je izašao povodom današnjeg dana i koji vreme meri od današnjeg dana, znači 13. aprila ove godine do 13. aprila sledeće godine.
Time u stvari hoćemo reći da koliko je vredno, koliko je vredan bio ideja, vizija, entuzijazam nekih ljudi pre 16 godina i koliko je bio vredan taj dan. Toliko vredan da vreme počne da se meri od njega i to vreme se meri do danas. Danas je 16 godina od tog dana planer se nalazi na onom stolu, svi ste naravno dobrodošli da ga uzmete. To znači da krenemo da planiramo svoje vreme. Ovde su sadržani imena i događaji koji nas dotiču u političkom, aktivističkom smislu, ali evo ono što nas intenzivno dotiče jeste kako to u odnosu na šta merimo svoje vreme. Merimo ga i dalje ovde, od tog dana pre 16 godina do danas mi merimo vreme u odnosu na ovo iskustvo, a sad se nalazimo svi pred izazovom kako ćemo i kojim iskustvom meriti neko novo vreme. I u vezi sa tim, hteo bih da podelim tri momenta u vezi naših osećanja. A to je integritet, pitanje integriteta, pitanje autonomije i pitanje transformacije. Integritet je ličan integritet je ono što kao ličnost ili kao živa bića u stvari pre svega se desi kada nam je autonomija, sloboda ugroženi, kada nešto ugrožava postojanje na život, jel da? Telesni integritet je izraz tog ontološkog, šta li je, ličnog. Impuls, recimo, besa, ljutnje, je izraz toga da postoji integritet i da se ja branim na nasilje ili nepravdu. Postoji politički integritet, to je kada mi zajedno reagujemo na nasilje i nepravdu i to svojstvo ja nemam kao pojedinac, nego to svojstvo stičem zato što pripadam jednoj zajednici. Politički integritet je ono što svi mi smo stekli, činjenicom da smo ovde, da recimo, i to smo osvestili i to ponavljamo i hrabrimo jedni druge, da svi mi možemo reći ja sam crna kuća. Crna kuća je moja, ovde ja živim. Možemo sa punim pravom i sa punom snagom reći to ili pitati ko si ti, šta hoćeš od mene, šta hoćeš od nas. To se nama desilo kada je nasilnik došao sa pretpostavkom da može da vlada nama, našom voljom i našim odlučivanjem. I tu dolazimo do tog drugog momenta, to je autonomija. Ti si spomenula da smo svi mi ovde zajedno zato što smo svi autonomni u ovom prostoru. Svi smo autonomni u ovom prostoru koji nas okuplja. To je, znači, svojstvo, sposobnost, moć da učestvujemo i ulazimo u neke odnose ili da ne ulazim, da nisam u odnosu sa okruženjem, sa sistemom, ili sposobnost da ulazimo slobodno u odnose, slobodno budem u odnosu i slobodno da iz tog odnosa izađem. Dakle, moć da se kaže ne, jednako kao moć da se kaže da. Mi smo nasilniku rekli ne, odgovor na naše ne je bilo moraš. Znači, kada neko, pretpostavka je da smo ravnopravni, ti kaže na tvoje ne odgovara sa moraš, to je nasilje, potpuno nasilje. Tu dolazi moment koji se u političkoj teoriji oslobođenja naziva separacija, odvajanje, potreba za odvajanjem, i u životu je tako. Ti moraš se odvojiti od onog ko te ugražava. To moraš da bi sačuvao svoju autonomiju i to je opet izraz integriteta. Mi smo morali da se odvojimo od tog čoveka, to je bilo isključivanje iz članstva, i sve dalje što je usledilo. I onda dolazimo do jedne neverovatne stvari, a to je da
poznajemo svojstvo na koji način je taj čovjek prisutan. I to bi nazvao vampirizmom. On je kućni duh. Čovjek koji nije ovdje, ne postoji ovdje, on postoji kao kućni duh koji posjeduje. Da, on je došao i naravno kao vlasnik, kao posjednik, ali u svom odsustvu on je kao prisutan. Mislim, prosto je nevjerojatno. I izraz njegovog takvog fantomskog postojanja i sablasnog je, recimo, da je zaštitio kao intelektualnu svojinu, kao svoju intelektualnu svojinu, pravo na naziv Crna kuća. To nije njegovo, nije ničije, ali u anegdotskom smislu nije ni on smislio to. Nikako nije njegovo. On je to zaštitio kao svoju intelektualnu svojinu. Drugi izraz vampirizma je da, recimo, dok traju ove tri godine kad smo mi u otvorenom sukobu, taj čovjek, moram tako reći, jel da? Moram personalizovati, da se ne radi o udruženju, nego se radi o gazdi, taj čovjek i dalje generiše kao svoje programe ono što radi CK13. Dakle, na sajtu Q.org se i dalje generišu sadržaj koje mi proizvodimo isti ljudi koji su oni rekli da su zaposlili Crnu kuću i hoće da slobodi kuće od nas i od sadržaja koji oni promovišu kroz svoj sajt. I tada razumeš da je tako bilo 13 godina i da je tako i dalje i ove tri godine. I zato to nazivamo vampirizmom. Znači, smo promijenili domen, oni i dalje to rade. Znači, oni su nama ponovo ušli, oni nama stalno ulaze u prostor. Da, tako je. I to je taj, zato nazivam to Sklonite duhom. Sklonite se. Ovo je za radio, zbog drame radi. Zbog drame, radijske drame. Šta hoćete od nas? Da. Bežite, idite, nećemo vas. Da, to je to što sam rekao, da je u pitanju kućni duh i to svojstvo vampirizma. Ja bi do juče rekao da je u pitanju otimačina, kada on nešto što nije njegovo otima kao njegovo, ali sad zapravo razumem da je fenomen jezivi. Nije to onaj koji krade da bi imao, pošto nema, nego je u pitanju to što nazivam vampirizmom, ne mitskim, nego stvarnim vampirizmom, a to je da živiš crpeći životnu energiju drugih ljudi. Zato je separatizam nužan, odvajanje. Tu bih sad došao do tog trećeg momenta, a to je transformacija. Mi ovu kuću branimo kao telesni integritet, jer ona je davala svojstvo našem zajedništvu. Mi smo zajedno zato što ova kuća postoji. I branimo je kao integritet, i to telesni integritet, dok ne dođu izvršitelji i policija. I izazov pred nama je to gdje ćemo biti sutra, a to zapravo znači šta će davati oblik i formu našem zajedništvu. Da li ćemo naći taj jedan prostor ili ćemo morati naći više prostora. Rekao si da će to okolnost sama, da će to, jel da, ne, nametnuti. Kako? Dati odgovor na to, ali ja želim da u stvari nas uputim da ta iskustva postoje. U pitanju su iskustva privremenih autonomnih zona. Naša traje treću godinu, da smo ovo proglasili autonomnom zonom. Iskustva privremenih autonomnih zona kažu da ta privremenost nije, neke su se naravno ugasile mnoge, a neke zapravo ulaze u period drugačijeg prisustva. I to je to svojstvo privremenosti. I mi sutra, nemajući ovaj telesni integritet, možemo imati integritet zajedništva u nekoj drugoj formi. I za to je potrebna kreativnost i hrabrost. To znači, ako nismo u jednom prostoru, možemo biti u više prostora. Suština je da traje ta komunikacija, vrednostna komunikacija, i da se mi sutra prepoznajemo na ulici, ako smo beskućni, da se i dalje prepoznajemo ili da se prepoznajemo i nalazimo u tim novim prostorima jednom ili više prostora koje ćemo
osvojiti. Ali ne treba, to je izazov, ali postoje iskustva i koje nas mogu inspirisati. U redu je privremenost, u redu je neki period transformacije. To je vrlina, nužnost i vrlina onih bića koje žele biti slobodne i autonomne. Se apsolutno slažem sa namerom. Da li će nam uslediti velika seoba ili nekoliko manjih seoba, gerilski rat, do it yourself praksa ili neki oblici otpora, ali sam siguran da nećemo odustati kao grupe, kao pojedinci ili kao jedna velika zajednica, zato što stvarno ne vidim alternativu. Ne vidim alternativu da će se naša delatnosti zameniti. Znači, evo, ja bi prvi volio da dođe neka nova, mlada generacija ljudi u super odgovarajućim uslovima i da se kaže, ono, evo, predelom štafetu, stvarno, svaka čast, mi smo uradili kako smo znali i umeli, došli su mlađi sa više entuzijazma, sa boljim uslovima, odlično. Ali sumnjam da će se to desiti, takođe ne sumnjam da ćemo odustati. Jer veći deo naših delatnosti su ne samo neke zajedničke vrednosti, nego i naša životna uverenja, deo naših bića za koje smo spremni da založimo, govorimo svoje ime, jer evo, mi smo više od 10 godina potpuno samo finansirajući i samoorganizovani i ne vidim da će to ikad biti drugačije. Tako, šta znači Crna kuća i koji su njeni dometi će pokazati taj dan kada nestane? Da. Či kad se zatvori, kada izađemo. Kada ostane praznina i onda kad krenemo da se preispitujemo, pa publika kad krene da se preispituje, pa ćemo onda videti šta će izaći iz tih inicijativa. Da, mislim da ne treba, vi nemate kome sada da dokazujete tom društvu koje s kojim ste u toj vrsti konflikta, da odgovarate na njegove, ono, kao njegove načine definisanja uspeha. Znaš, kao kome vi treba da polažete račune koliko ste vi toga organizovali na internacionalnom, nacionalnom, regionalnom. Znači, vi ste, ono što ste uradili, izgradili ste tu vrstu zajednice za koju će ovo sada biti test, u stvari. Znači, da, vi jeste izgradili možda ne jednu, možda mnogo progresivnih, solidarnih, alternativnih zajednica koje promišljaju društveno jedan radikalno drugačiji način. I sada kada to ono što ih je konstituisalo kao takve subjekte u ovom društvu, kada to preti da nestane, to će biti test i za tu zajednicu. Da li ona sada ustavljena da solidarno stane za vas, da ako treba fizički se ovde skupi 200-300 ljudi koji će braniti ovaj prostor od iseljenja, kao što branimo u združenoj akciji ljude od iseljenja svaki dan, da li smo spremni to da uradimo jedni za drugi i za neku tu našu stvar. Znači, tako da ja mislim da treba apsolutno da se samo organizujete za to. Kao što on vama sada, što kaže što je jedan lopov, on nama otima ono što smo mi sada tu svojim radom stvorili, otimajte vi njemu njegovu privatnu svojinu. Znači, ja mislim, bez pardona, samo jako. I, dakle, što sami ste rekli, predaj nije opcija. Svakako, ono, dakle, nećemo biti ludi, nihilisti, šta god. Dakle, dovoljno ste pametni i sposobni da pronađete i novi prostor ako treba. Ono što mi u Beogradu nemamo, mi imamo, na primjer, ne znam, Kvaku koja je već više od 5 godina na sličnim principima funkcioniše i uspeva da se odupre kao pokušaj iseljenja, ali ono što mi nemamo i nismo uspeli do sada da izgradimo je jedan prostor koji onda obuhvata više inicijativa koje onda tu rade zajednički i stvaraju. I mislim da bilo bi tužno ako bi vas ova situacija dovela do toga da morate se razbijete na 10 različitih malih mikro prostora, što, mislim, nije smak sveta, ali ovo je nešto što mi nemamo, što je divno i vredno imati. Još jednu stvar sam htjela, ali izvinjavam se što monopolizujem ovoliko prostora i sad sam već polu zaboravila. Da, ti si rekao, toliko je generacija prošlo kroz ovaj prostor, ali ja mislim da je point ovih prostora to što oni nisu prošli kroz njega, što su oni ostali. I kada ti isto kažeš, plašim se da neće doći nova generacija koja će sad na taj, ovo što smo mi radili, biti u stanju da radi, svi smo mi negde postali te generacije koje jesmo. Upravo zbog, ja mislim, ovakvih prostora. Znači, ono što ovaj prostor jeste uradio, jeste to da nije dopustio da ljudi samo prođu kroz njega. Znači, nama svima kao omladini svakog grada treba neko mesto gde će ona moći da se upozna, ne samo da zadovolji da kao konzumira ono, kulturu i umetnost drugačiju od ponuđene, nego i da dođe u dodir sa tim vrednostima, s tim ljudima, s tim šta sve može da radi za ovo društvo na neki drugačiji način. I to je ono što će nedostajati.
I da, mislim, bit će tužno, ali jel, bit će i važno. Mislim, to nije nešto što nam je samo dato, jer ako si dato, mi hoćemo da zahtevamo prostor, ali kao prostor slobode, sloboda se osvaja. Nju se moramo izboriti. Slušam vas sve i jako mi je drago što sam večeras tu sa svima vama. Zato što se osjećam povezanom i razumem većinu ljudi ovde i to je divno. Ali hoću da kažem u stvari jednu situaciju dok vas slušam, pa mi je palo na pamet kada smo imali radionicu za radio zajednice i kad su nas učili kako se šta radi, pa je bio primer neke kao ajde napravimo reklamu za CK, pa smo ja i Milena razmišljali šta da kažemo u CK. I sad reklama, znači moraš da, znači skraćeno da kažeš poentu i tad me zvečilo i to jeste to zašto ja volim CK, a to jeste zato što je ona majka svih potlačenih. I bilo bi sramota za ovaj grad, a i sramota za sve nas da ne odbranimo. Znači šta god da se desi, meni je drago što sam večeras sa vama. Možda nas nema puno koliko sam ja očekivala, što se mene tiče ceo grad je trebao ovde da bude, jer sloboda se brani, ali dobro, mi smo tu i mi ćemo je braniti. Uglavnom, ponosna sam što sam s vama. Dobro večer svima, ja sam Jovana. Tu sam već 12 godina i prvi put kad sam došla u Novi Sad, prolazeći ulicom Vojvode Bojovića, brat kod kog sam tad bila smještena mi je rekao, e, ovdje su ovi tvoji. I sad ja nisam imala pojma šta su moji. Vidjela sam samo da je crna kuća. I kao, ajde, možda zbog toga što ja volim crnu boju, pa kao, možda je on to tako prepoznao. Međutim, eto, deceniju kasnije, svaki drugi, treći dan sam u crnoj kući. I također mi je jako drago što sam tu. Htjela sam samo da kažem apropo novih generacija. Prije nekih mjesec dana Kult je organizovao žurku u nedjelju večer. I ja odlučim da dođem u nedjelju večer na žurku. Kao, bit će super, vjerovatno će biti ljudi mladih i sad ja kao računam, bit će neko i mog godišta. I na kraju se ispostavi da ja od 30 godina ozbiljno rušim prosjek godišta i osjećala sam se kao da me neko iz crne kuće poslao da nadgledam tu novu generaciju koja organizuje žurku. I bukvalno sam u 9 sati samo otišla jer mi je bilo, nije mi bilo neprijatno, ali na neki način mi je bilo neprijatno jer sam eto tako 10 godina starija od njih. Tako da apsolutno ne sumnjam u nove generacije i jako mi je bilo drago što sam to vidjela. Tad mi je bilo neprijatno, ali kasnije kad sam razmislila kao brate, puna kuća, nedjelja veče. Ko nedjeljom veče ide na žurku? Tako da, apsolutno ne sumnjam u nove generacije. Stvarno sam srećna što ih znam i što sa njima učestvujem u različitim akcijama u sklopu Crne kuće. Toliko od mene.